Posle brojnih koncerata i snimljenih albuma, kontrabasista i kompozitor Nenad Vasilić danas je promovisao i svoj songbook. Reč je o zbirci njegovih originalnih kompozicija u kojima se spajaju uticaji tradicionalne, romske, džez i drugih vrsta muzike. U ovoj zbirci i o svom radu u danu uživo govori danas upravo njen autor Nenad Vasilić. Nenade, hvala što si tu. Dobro večer. Songbook ili pesmarica, jel možemo da kažemo nekako po naški, jel tako? Šta je suština? Pa suština je da smo skupili eto sve te stvari koje smo snimili na zadnjih 12 albuma. Sve su originalne kompozicije. Znači, u ovom prvom izdanju će biti samo originalne kompozicije. U sljedećem izdanju ćemo imati aranžmane narodnih pesama koji su bili na prve dve ili tri ploče. I treća knjiga će biti najverovatnije knjiga transkripcija. Bas sola ili prosto bas kompozicija minijatura koje sam snimao na prethodna dva albuma. Koliko je neobično uz ovo što sam pomenuo, dakle koncertnu i studijsku aktivnost izdati i ovakvo jedno delo? Znamo da džezeri sviraju kompozicije svih autora, ali čini mi se da nema mnogo zbirki upravo autorskih. Nema često zbirki, da, to je baš tačno. Vidim da u zadnje vreme polako se bude muzičari pa stavljaju sve to na jedno mesto. I onda kad se sve to desi, valjda izdaju i knjige. To je tako baš išlo i kod mene. Znači, kad sam se konačno rešio da one sve moje rukopise, da ih tako nazovem, da ih digitalizujem i da to onako dobije neki red i formu, shvatio sam onda da imam stvarno jednu onako preglednu knjigu i da fali samo još jedan prelep predgovor. Pozvao Pecu Popovića, dobio fantastičan predgovor i rešio da radim knjigu dalje. Eto, da, to je Peca to upakuje onako baš tako. Kako treba. Kakve su kompozicije u pesmarici? To je apsolutno, znači stvarno, isključivo ono što sam radio od jugobasije pa nadalje. Znači, mislim da su jugobasije čak jedna solo bas transkripcija koja se zove Tomorrow, kompozicija. Sa prvog folk songsa mislim da nema ni jedna stvar unutra, zato što sam tamo imao samo obrade narodnih kompozicija. Sa Joe Jacka već imamo dve kompozicije i tako dalje, da sad ne bi nabrajao do kraja. Ali uglavnom sa svakog albuma sve što je ono pisano mojim perom, što nije bio aranžman, nego je bila stvarno originalna kompozicija, eto, to se našlo ovde. I ostalo je nekih par koji, eto, čekaju neka bolja vremena. Zanimljivo je da se već razmišljaju o drugoj svesci. U principu sam ja čak hteo da počnem od te druge sveske, ali je tu bilo mnogo više posla. Znači, tih aranžmana ima daleko više. Ja mislim, snimljenih, nesnimljenih ili samo snimljenih u video formatu ima preko jedno 60 aranžmana. I tu treba sad sve lepo zapisati, tu je puno posla. Imali smo po 2, 3, čak i 4 kruga editinga. Šta to znači? Znači, nakon digitalizacije rukopisa se ponovo sviraju kompozicije i prosto se traže greške. Da li je sve to tu na mestu, da li je možda sve najsrećnije nije notirano, da li su ti trileri baš onako kako treba, kako zapisati, na primjer, jedan balkanski triler, a da ga razume i neko iz Njujorka. I tako dalje. Da li je ovo upravo način da se i nekome ko nije iz naših krajeva objasni muzika koja je inspirisana dobrim delom upravo našim? Znači, koristili smo dobru staru formu real booka ili fake book, kako se to danas moderno kaže. Real book je ono, biblija džeza, znači knjiga u kojoj stoje džez standardi, oni koji se najčešće sviraju i imaju apsolutno istu ovu formu kao i kompozicije. Čekaj, grafički su prikazani, ako se ne varam, kao i tako malo, da. Džez partiture. Tako. Ali opet zapisivanje je bilo na neki način sa osvrtom i na klasične muzičare. Tako da stvarno neko ko bi eto samo dešifrovao par šifrica nekih tih akordskih unutra bi moglo bez problema sedne za klavir da odsvira te kompozicije ili možda ne sve, možda 60-70% kompozicije. Trudili smo se da stavimo sve informacije unutra. E, da li sad je postoji, kako bih rekao, okvir ljudi kojima bi ovo moglo da bude konkretno namenjeno ili je namenjeno za najširu publiku i zavisi isključivo od, ne publiku, nego izvođače koji što se tiče muzičara, znači radi se samo o tome da je neophodno da ljudi znaju da čitaju note ili da znaju da čitaju šifre. U principu najbolje... Ali da imaju volju da nauče jedno i drugo. Tako je to, ovo je odličan okidač za to. Šta je dobro? Dobro je recimo uz jedan disk otvoriti stranu 33, naći pesmu s diska i onda pratiti fabulu radnje preko tih ličitova koje imamo unutra. Između ostalog može se vidi kolika je količina pisanog materijala, znači u toj jednoj pesmi koju smo svirali, koliko tu improvizacija ima i preko čega je ta improvizacija. Vrlo je to sve jasno ukazano u svakom ličitu. Jel ovo sada menja
tvoj pristup nekom daljem radu. Do sada je on bio autorski i zapisivanje se odnosilo isključivo na to kako će se određena kompozicija uvežbati, preneti na bend, odnosno sutra na scenu. Međutim, da li se sada razmišlja upravo o tome da svaka koja nova nastane će zapravo biti deo jedne nove zbirke? Pa to obično tako i bude. Sad ću verovatno malo svesnije da pišem te stvari i sa onako malo manje škrabopisa kako ja to obično. Evo sad spremam jedan vrlo bitan meni projekat za 18. decembar u Porgiju, u Beču, Porgy i Bess, koji je u principu obeležavanje 20 godina moje karijere u Austriji, to jest 20 godina od kad sam izdao prvi disk, prvi album u Austriji. I sad evo baš gledam kako radim te note dok idu te probe i sve to i kako me gledaju muzičari ispod oka, jer ja stvarno još uvek radim old school, ono najgore moguće, obična olovka, papir. Dobro, onda će im ovo doći kao enigma. Ovo je, tako, saksofonista mi je odmah rekao, konačno da ne moram više da gledam onaj tvoj rukopis. To je, znači, otprilike to. Suštinski neće ništa biti drugačije. Znači, suštinski sve ostaje isto. Radimo muziku, ovo je samo jedan od načina da se ljudima na jedan lepši način da to zapiše muziku. Koliko je neobično danas kada postoje i Deezer i YouTube i sve moguće platforme za neverovatno brzo deljenje muzike, postoje tutoriali, što, kako bih rekao, autorski, što ove ljudi koji to na uvo skidaju. Koliko je sad ovo sporo ili staromodno ili pak upravo ona pa duša na listu? Još uvek je ovo jedan jedini način za najjedno normalnije pristupanje kompozicijama. Nemamo drugi način osim partitura. Znači još uvek čitamo note, još uvek nam nisu ugradili čipove u glavu. Znači jedini način da jedan instrumentalista stvarno nešto stavi na svoj instrument je da to pročita s lista. Znači, ovo jeste stvarno jedan staromodan način koji je najaktualniji mogući. Da, nema ga potrebe zanovljavati kada, ne, to je to. Tako deluje. Nedavno je izašao i album Bass Room. Tako je. Tako? O kakvom je album drugi reči? Ili treći već solo bass album, ne znam kako da ga nazovem. Po meni je taj The Art of the Balkan Bass bio prvi pre 4 ili 5 godina, baš u okviru Bass Passion festivala se dešavao, znamo svi priču. I za mene bila velika motivacija da počnem još tada da mislim na ovaj album koji je, evo, pojavio se septembra, a zove se Bass Room. Tako da sam njega onako malo brižnije spremao, malo svesniji toga šta želim od njega, šta će tu sve da se nađe, sa malo više eksperimenata i malo više misleći na album kao takav. Mm-hmm. Tako da, eto, to je još jedan solo bass album, stvarno neverovatna pojava da mi je neko rekao da će ih biti toliko, ne bi mu verovao. Ali mislim da je okej i mislim da sam uspeo da snimim album koji može da se sluša od početka do kraja, skoro 45 minuta sa 13 kompozicija odsviranih samo na basu. Mm-hmm. I mislim da je to stvarno okej. I bas može da ispuni sobu, je li tako? To mu je najmanji problem. Itekako. Ono što hoću da kažem, u stvari najjednostavnije, mislim da nije samo basistička ploča. Mm-hmm. Što mi je vrlo bitno. Dobro, to valja proširiti priču. Neki novi album, novi nastup pa evo, u našim baš, krajevima. Baš ovo o čemu pričam, nadam se da ću imati prilike da dođem i u Srbiju s tim. To je upravo ovaj moj trio sa kojima sam radio unazad, koji će biti proširen za možda jednog bubnjara i još neki instrumentarium, plus 4 gudača, znači gudački kvartet, tako da je to baš onako, kako se zove u Porgiju, large ensemble, znači veliki ensemble. Bit će 8 do 10 ljudi na bini i to je malo starih pesama, eto, koji su ovde takođe u ovom songbooku, a bit će i nekih novih stvari. Odlično, Nenade, hvala mnogo i mnogo sreće, naravno, uoči koncerta, eto, možemo da porazgovaramo i o tom programu. Hvala. Hvala. Evo, ovom